dobar dan. Davne 1953. godine u tadašnjoj Federativnoj Narodnoj Republici Jugoslaviji pobrojano je na prvom popisu nekih 17 miliona ljudi. Iste te godine Ian Fleming objavljuje prvi roman o Jamesu Bondu, Casino Royale. 11. maja 1953. godine pada verovatno najkasniji sneg u Beogradu, a iste te godine jedan čovek počinje da izučava četke i stavlja temelj i smer današnjoj radnji i mom današnjem gostu. Sa nama je danas gospodin Dragoslav Stojanović iz četkarske radnje Dragan na Zvezdari i razmišljam da li je ona sve vreme na Zvezdari. Jeste. Jeste. Dobrodošli. Bolje vas našao. Hvala što ste došli i hvala što ćemo malo ispričati o jednom nesvakidašnjem poslu. Nije to sad svakidašnji baš posao u Srbiji baviti se proizvodnjom. Pa nije, ali ima nas ima nas u svakom gradu. A u Beogradu manje više ja znam za vas. U Beogradu jeste. Mi smo jedina četkarska radnja. Bila je jedna dole kod Bajlonijeve pijace koja je umro je vlasnik, sad je srušena i bila je još jedna u Narodnog fronta i tu je vlasnik preminuo. Znači, mlađe generacije slabo preuzimaju taj posao. Pa, da. A recite mi ovako, meni je bilo fascinantno to, poznajem vaš biznis već duže vreme, vi ste naš klijent. 53. godine jedna osoba počinje da se bavi tada četkama. Jeste, to je Kostić Momčilo, moj, da kažem, stariji kum, otac moje kume. On je završio tu školu za četkare, nekad je bila ta škola u Beogradu, postojala, dobio majstorsko pismo i na osnovu toga on je u jednoj maloj garaži 2x2 počeo četke sa svojim suprugom i tad su radili četke ručno, sve ručno se radilo, uvlačilo se ručno, sve to je bilo katastrofa. Kada je njihova ćerka se udala se za mog kuma, Stevu Gelevskog. I Čika Momčilo kad je otišao u penziju, nasledila je radnju Zorice. I tad se radnja zvala četkarska radnja. Prvo je bila četkarska radnja Kostić, pa posle toga četkarska radnja Gelevski. I njih dvoje su nastavili da rade s tim što su usavršili proizvodnju, kupili su CNC mašinu, kupili su automatsku i poluautomatsku mašinu za kucanje četaka. I sticajem okolnosti pre 10 godina su preminuli i ja sam nastavio da radim. Da. A recite mi, kad je to krenulo, pošto ste deo porodice pa ste upoznati, kome on sve prodavao tada Momčilo četke? Svima. Svima i trebalo. To su bile uglavnom državne firme, tad nije postojalo privatnih firmi, znači bukvalno nema segmenta u gradu gde on nije, čak precizna mehanika koja je uzimala od njega ogroman broj četaka, onda lasta, pa ne znam, GSB, Železnice Srbije. Pa pekarska industrija sigurno. Pekarska industrija kompletna. Sve to, sad, isto to i sada, ali u mnogo manjoj meri, jer su to sve privatnici preuzeli. I onda se i vodi računa i uzima se onoliko koliko im treba, ranije državne firme, pa nabavne službe, sad su to tenderi, sad su ovamo, namo, i eto. A je li ima sada škola ili kurs za četkara? Nema. Nema. Ja mislim da nisam čuo. Da. Nisam čuo uopšte da ima negde. Pa i ja radim bez ikakvog, što kažu, majstorskog pisma, ali eto, ja sam uz njih naučio, pomagao sam im. Nešto su mi kolege četkari drugi
objasnili neke stvari kad sam počeo ovim da se bavim pre 11 godina. Ali eto, snašao sam se nekako u tome i trudim se održim kvalitet. I pošto se ljudi vraćaju, pretpostavljam da su zadovoljni. Tako je, pa to je najbolje merilo. Pa jeste, ali možda nije po mene, zato što onda, aj sad da se ne hvalim puno, ali moje četke dugo traju. I onda, valjalo bi da traju kraće. Jeste. Da ste u biznisu pravo. Neko tako radi, ja nisam taj tip i bolje uraditi kako treba, pa... Jeste. A vama su sada, da kažem, akcenat je na fizičkim licima ili više radite s firmama? Nema fizička lica zato što ja nemam maloprodaju uopšte. Znači, radim samo krajnji kupce. Da. Znači, to su firme velike koje koriste četke za razne stvari. Sad, ne znam, da li njih da nabrajam, možda i njih da izreklamiram. Ako su vam dali pare za reklamu, daj da ih spomenem. Pa nisam. A uglavnom, radim sa svime isto. Znači, svi od GSB-a privatnika, znači četke za pranje autobusa. Uh-huh. A kako sada, kad mi spomenete tako četke i te biznise, ja uvijek razmišljam da je tu sigurno masovna poplava tih proizvoda iz nekih daleko istočnih zemalja. Jeste. Kako se borite s tim? Ne borim se. Ne borim se, digao sam ruke, jednostavno ne pravim te četke više. Uh-huh. Znači, ja ne mogu da se takmičim sa Kinezima, ne mogu da se takmičim sa Italijanima, oni prave četke bukvalno po narudžbini, kažuš im hoću četku za 1 evro i dobit ćeš. Sad, koji je to kvalitet? Ne znam. Da. A Kinezi, tek da ne pričamo o njima, to je kvalitet katastrofa, mada oni znaju da urade ako im platiš. Da. Ali onda nema zarade velike, a nažalost svi hoće veliku zaradu sad i odmah. I tako da ako čovjek od mene naruči četke od lake prirodne, on će dobiti četke od prirodne dlake, a ne mešavinu, a ne imitaciju. Ja kako bi bilo da ja dam u pekarsku industriju četku od plastike i on čim je prinese toplome, ono se samo istopi. I onda posle više neće uzimati kod mene. Da. A gomila njih tako rade. Uvale im dosta po 20-30 komada i koga ima, drugih nema veze. Tako da, eto. Ali kažem, baš sam razmišljao sinoć nešto i došao sam do nekog zaključka da sam bukvalno u svakom segmentu društva. U svakom segmentu društva. Tako da se uklapate se u naš podcast. Pa, ne znam. I u zdravstvu sam i u, čistoći, higijeni, ugostiteljstvu, svuda, maltene svuda, kažem, ali to više nisu porudžbine kao nekad što su bile, sve to sad nekako ograničeno. Privatnik neće da uzme u rezervu ništa, ni jedan komad više, samo onoliko koliko mu treba. Tako da radimo, mislim. Ja sam zadovoljan. Da. Rekli ste mi dok smo malo pričali pre snimanja ove emisije, da su dolazili neki ljudi da snimaju kod vas neke videe i tako dalje i da ste rekli tom mladom čovjeku, pa da, ovo je mnogo dosadan posao. Pa jeste. Kako to? Pa jeste, on se svodi na 2 stvari. Ili čupaš stare, kad radiš reparaciju, čupaš ove dlake stare, pa posle ukucavaš nove, a ako praviš novu četku, onda bušiš rupe, pa opet ukucavaš dlake. Tako da je to izuzetno dosadan posao. Mislim, ovako najiskrenije. I nekoliko mladih ljudi je došlo da radi kod mene i posle bukvalno sat vremena kaže, kako oni klinci kažu, smorio sam se. Kako ne bi? Smorio sam se, ja više ovo ne mogu, ja ovo ne bi mogu da radim ceo dan. Rekao, slušaj, ali imaš satnicu, imaš dnevnicu, pa nemoj da razmišljaš o tome koliko ćeš sad to rupati. Jednostavno, pustiš muziku i radiš.
to što treba da radiš i to je to. A ja mislim da to mogu, to je meni uvijek bilo fascinantno. Jednom sam ispomenuo ovde da sam upoznao čoveka koji pravi ribarske mreže. To je isto. Meni to, moj mozak ne može da dobaci do toga, zato što ja ne znam kako, ili vi što radite četke, to je jedan, da kažemo, posao koji se ponavlja, znači to je repeticija. Ma da, ja jedva čekam kad mi neko dođe sa, imamo jedno 10-ak firmi koje se bave proizvodnjom raznih mašina, između ostalog, to su mašine za pranje povrća, voća i tako toga. I to su bukvalno inovatori, prave nove mašine, izmišljaju tako te stvari i onda kad mi dođe tehnički crtež, što najviše volim, dođe mi tehnički crtež i onda radiš nešto novo i onda izlaziš iz toga, znači moram onda palim CNC mašinu, sečem oblik taj četke koji možda bude svakih oblika, sečem, pa kako ću da isečem, pa kako ću da... To je izazovno onda. Jeste, onda je to neki izazov, ali kad radiš standardno, jedno isto... Pa to me zanima, to kad radite standardno, kao što sam ga spomenuo, što plete ribarske mreže. Kako se vi ne smorite, kako vi ne izgubite fokus? Kako imate tu energiju ili živce, što bi ja rekli da tako... Pa dobro, ja sam takav i po... Jel mora čovjek, to se da vas pita, jel mora čovjek da bude po prirodi takav? Ili to može se nauči? Može da se nauči, ali mora i čovjek da bude malo smiren. A šta biste vi napred, kad bi ja sad došao tamo kod vas da radim, šta biste mi rekli kao savjet, kako da uđem u to, da pustim muziku, da isključim telefon? Ne. Kod mene je opuštena atmosfera, ja nemam radnika, dođe povremeno brat moj, imam brata koji je u penziji i on dođe mi pomogne s rano vreme. Pa prvo se kreće od bušenja rupa. Znači dobiješ šablon i buši se rupe na drvenicama ili na plastici i onda posle ja to kucam i to je osnovno neko kao ajde da, to je stubna bušlica, bušiš rupe, šablon se napravi, pokaže se, šta ja znam, i onda kreće se tako, on je na kraju došao do motanja četkica i to je isto dosadan posao, ali eto, što kažem, mi smo već 2 penzionera, ja idući godina bi trebao da idem u penziju, najvjerojatnije da neću, ali otići ću u penziju, ali ću nastaviti da radim. Pa da. Jer penzija će vjerojatno bude kršao i tako da, jel te? Da. I dok god mogu, šta ću. I onda to je to, opuštena varijanta, muzika uvek svira u radionici, telefon ako zazvoni uopšte nije problem. Jedno, ako radi CNC, onda se ne čuje ništa, onda je buka neviđena. I tako, uglavnom je opušten posao, ali kažem... Više je za ljude u zrelijih godina nego za mlađe. Jeste, jer kažem, radili su kod mene uvek stariji ljudi, dođu, zamoli nekog od komšija, onda od mog kuma brat isto, ajde daj mi loša penzija, daj da dođem nešto radimo, ajde dođi, uvek ima nekog posla, mislim, i to je to, dok ovi mlađi, kažem, nekoliko ih je bilo i ne može. Smore se. Da, pa evo, imao sam čak i, pošto ja radim reparaciju ovih četaka za pranje podova, znači svi tržni centri u Beogradu, ovi veliki, sve četke ja radim. Znači, radim reparaciju tih četaka. Da. I to ide stihijski, znači nema ih 3-4 meseca i onda kao jedanput dolaze po 10, po 15, po 20 i onda je puna radnja, meni je radnja izuzetno mala, ne možeš da se okreneš i onda to je samo čupanje i to ruke otpadaju, to moraš da počupaš one stare istrošeni materijal da bi posle tu na to isto mesto usadio novi materijal. I onda je jedan od mojih mušterija, starih, omiljenih, kazao, bi ti meni spustio cenu kad bi ja to počupao? Rekao, da, odmah bi ti odbio 2000 od cene te reparacije i on je pokupio četke i odno ih pitao me kako se to radi, ja sam mu pokazao kako se radi i on je otišao. Čovjek se vratio posle sat vremena, iščupao je otprilike 1 kvadratni decimetar
I kaže, brate, a tako, oni su mlađi od mene, i kaže, brate, ruke su mi otpale. Kaže, kako ti ovo radiš, kako? Navika. Da. Jednostavno navika. A posle malo, kažem, eto, dosta ne, ili se radi sedeći, ili se radi stojeći. Tako da je malo to je zavisi šta radiš. Da, tamo piše i na vašem sajtu i na prezentaciji da vaše četke, da kažem, posluju na teritoriji cele Srbije. I Srbije, i Crne Gore, i Bosne, i neke četke smo radili, pošto smo mi poznati po tome da radimo četke za niskoemisiona stakla. To su ova stakla što se ugrađuju u PVC i aluminijumsku stolariju, koje imaju na sebi mikronsku tu foliju protiv UV zračenja, protiv ovog, protiv onog, i onda treba izuzetno mekan materijal, i ja uvozim iz Nemačke taj specijalni materijal koje debljina je tanji od lati kose, 0,100. I te četke se prave baš za te folije, da ne bi izgrebale folije. Da. A inače isto smo poznati po proizvodnji četkica za pranje trahijalnih kanila. To su za ljudi koji imaju rak grla, pa imaju tu kanilu od prohroma koja im se postavlja u grlo, i za pranje tih četkica niko ne proizvodi, jedino mi u Srbiji, i onda te četkice idu i u Crnu Goru i u kako se zove, Bosnu i Hercegovinu, s tim što to je jedini artikl koji ja radim za dalju prodaju. To je jedini artikl, znači dajem jednoj firmi koja radi to na veliko, jer ne bi mogu ja sad sa apotekama da radim na 10, na 15 komada. Kako vi to imate dosta posla i te, da kažem, industrijske četke i četke za neke druge stvari? Kako vi to postižete sami? Pa nisam sam. Pa imate ispomoć, ali meni to izgleda suviše komplikovano. Ako je za 2 sata uradio 1 kvadratni decimetar... Pa ja radim to za pola sata. Pa da. Celu četku, naprimjer pola sata, i normalno nisam mu sve rekao kako se sve radi baš. Da. Ali... A nek plati kurs, pa nek dođe. U principu, radi se subotom, radi se nedeljom. Ja najviše volim da radim popodne kad se završi radno vreme, zaključam radnju, i onda, jer ja sam u radionici na spratu, i na radnji piše ako su vrata zaključena, pozvoni. I gore imam jedno tramvajsko zvono, kad zazvoni, mi svi se zalepimo gore za plafon, jer da bi čuli kad rade mašine i tako. Da. Pa radi se popodne, radi se vikendom, praznikom, kad ima posla. Evo sad, na primjer, ja sam došao pristao sam dođem zato što je sad, neko zatišje. Od januara, počeli smo 15. januara da radimo, do 1. maja mi smo ginuli. Znači, subota, nedelja, noću. Imam jednu kolegu tu, on stanuje preko puta, on ko ne može spava, on dođe u radnju, radi. I tako, radi se. Znači, evo sad postoje neke periodi kada ima posla i kada zatiše. Da. I sad, naprimjer, sad će da stoji sve. Sad će sve da stane do septembra. I onda opet. Biće sporadično. Ponekad četka, onda sam ja uglavnom sam u radnji i tako. A kako vi vidite, pošto smo spominjali malo pre mlade ljude koji se brzo smore, kako vi vidite budućnost, ne vaše četkarske radnje, Dragan, nego generalno četkarskog zanata? Pa ne znam, što se moje radnje tiče, ona će se ugasiti, zato što ja imam ćerku, a kumče neće da se bavi ovim, radi neki drugi posao, elektroniku neku i tako, ali verujem da ovi ostali, Kragujevac, dole, kako se zove, Paraćin, Novi Sad, da će oni nastaviti da rade. Mislite kao porodični biznis? Kao porodični biznis, i da će
da će nastaviti taj posao sad, ne da li će ovde u Beogradu, ne znam, ali ovde u Beogradu dosta ljudi zavisi od mene. Stvarno dosta. To nek bude neki poziv za mlade ljude koji bi želeli možda da se time bave, da jednog dana mogu i da možda i otkupe biznis i nastave to da rade. Pa teško, oni svi hoće pare neke na gomili i na brzinu. Ovaj posao moj je limitiran, pošto sam ja paušalac, znači limitiran je sa 6 miliona godišnje. To je sića lova za ove neke generacije. Pa dobro, možda oni otvore DO pa nek pravi ko hoće. Nema tržišta. Pa možda nek razvija. nema ovde tržišta. Imao sam ja mogućnost da kupim mašine koje će praviti ne znam koliko četaka i ali nema svrhi. Nema svrhi. Onda bi ubio ove ostale četkare, tako da zatrpaš tržište i odmah mora pada cena. Čim ti radiš, na primjer, ako ja uradim dnevno 10 četaka, ako radim 50, 100, 200, ja ove druge ubijam odmah. I ti ljudi moraju od nečega da žive, mislim, i ne želim uopšte da... Nema tržišta. Mi smo mala zemlja, i sve manje ljudi kupuje to od četka, da idem da kupim u radnju. U 90% slučajeva, na primjer, ovi moleri. On dođe kod mene i pita pošto je četka, ja mu kažem, a on kaže, ma daj bre, beč, pa ja moram kupim tvoju četku, pa posle moram kupim razređivač, da bi pravo tu četku, što bi se ja to... Ovako odem u Romu, kupim neku krš četku, kad završim posao, bacim kompletan alat, bacim. Da. Jer sve to kineski. I kad je dobije nov posao, opet ode kupi gletaricu, kupi. Jer to je toliko obezvređeno da je to čudo. Dovoljno se ode uradi sam i tamo je to krševi sve. To su krševi. Ja kad vidim one četke, prosto mi sramota neki put. I to prodaje se, i to ljudi kupuju. I onda to tako, nije isti kvalitet ni blizu kao kod vas. Pa kod mene dolaze voćari da kupuju četke za krečenje voća, zato što su od prirodnog vlakna. Ove plastične ima svuda, ali oni hoće od prirodnog vlakna, kao kreč najbolje ide, konjski rep, otkup zna. I dobiju te četke. I ja znam da neće doći sledeći 10 godina kod mene, ali eto, šta da radim, ja sam navikao, to sam od kuma i od onog starog kuma i od ovog mog kuma naučio da uradiš kako treba, pa sad. Da, na vama je da uradite kako valja. Kako valja, a ovi koji hoće da zarade, ma ne može, nisu to velike pare, nego jednostavno gubiš mušterije. Da. Uradiš loče i izgubiš mušteriju i šta si uradio. Nego ljudi idu na to, ovaj grad je veliki, ima 2 miliona stanovnika, pa nek zeznem toliko, pa šta me briga ovo onom, ne znam, ja nisam navikao tako da radim. Ceo život sam takav. I kad sam radio i u državnoj firmi, nisam voleo nepravdu, nisam voleo to i onda bukvalno ovo mi je došlo kao neka terapija kad sam otišao iz državne firme. Supruga radi u državnoj firmi, ja da čeka da ode u penziju, ne može da izdrži taj pritisak. Koje su po vama glavne razlike, pošto je podcast i napravljen za ljude da malo neke možda i ohrabrimo da uđu u privatne vode i u privatan biznis i u preduzetništvo. Koje su po vama glavne razlike, pošto ste čovjek koji je radio i u državnoj firmi i sada ste preduzetnik? Šta su glavne prednosti, a šta mane? Šta biste rekli? Ma, prednosti su velike. Prvo imaš sam svoj si gazda, nemaš nikog iznad tebe da ti nešto prebacuje. Sam sebi posao određuješ koliko ćeš da radiš danas. Plata mogu da kažem da je dobra. Da se pristojno zarađuje, ne možeš da se obogatiš, ali možeš pristojno da živiš. Ali nekako kad kaže neko četkar, ko da kaže ne znam šta. Mislim, ja ne znam, malo imaju čudne predrasude ljudi. Da.
kad ti kažeš da si četkar, ne znam šta pomislim uopšte. Čini mi se da kad neko kaže da je đubretar, da to nekako podnošljivo kaže četkar. Ne znam, tako mi se nešto čini. Dobro, kompleksi rade na različite načine. Da. Šta bi ljudi... Ali, eto. Ali ima stresa, Dragoslave, i u privatnom biznisu. Ima, da zavisi s kim radiš, potrefica da ima svakakvih privatnika, preduzetnika i ovakvih i onakvih, pa onda je problem s plaćanjem, pa naplata je veliki problem. Naplata, još ako je neka, ono što kažu, faca, pa sad... Ne smeš da pritisneš mnogo. Ma dobro, ja sam, što kažu, mator, pa mene tu nešto ne... Ja probam onako u šalu, pa posle... Uglavnom ispliva se. Da. Sačekaš malo više, pa dobit ćeš pare i eto. Da, a glavna neka, da kažem, prednost preduzetništva jeste možda to što ste spominjali, da možete da radite sami za svoje vreme i da ipak kad se osvrnete nešto ste napravili. Pa jeste, ponosan sam na to, naprimjer, još pogotovo kad je nešto novo i kad to novo proradi i to radi super, ili kad me mušterija pozove, kao skoro jedan jak privatnik iz Pančeva, kome sam radio baš te četke za stakle. Čovjek me pozvao, ja sam bio negde u selu, na nekoj proslavi, samo da mi kaže da mi je izuzetno zahvalan za to što sam mu napravio te četke i što on 12 godina radi i muči se i eto, nije znao za mene, i onda je preko nekog prijatelja bila preporuka i on je bio prvo skeptičan, pa me ispitivao, propitivao, on je bio nekad vojno lice, pa je ovamo, namo, pa drž ne da, i na kraju stvarno zvao je čovjek i zahvalio mi se i rekao je da ćemo od sad raditi stalno i tako, što meni prija. A to su stvari na koje budete ponosni kada ste preduzetnik. Da, jest. I to isto što mogu nekom da pomognem kad dođe da radi, pošto eto, penzije su nikakve kakve jesu, onda dođu, uzmu neki dinar. Ljudi koji imaju male penzije. Da. Ali definitivno, iako je tržište ograničeno, postoji budućnost vaših zarata. Pa ne znam da li postoji, pošto sam čuo da u Zrenjaninu treba da se otvori ogromna četkara kineska. Mašala. Možda nije tačno. Da, možda je samo priča. Ali to su neke priče. Pa, i ako to bude, ja kažem, ostaće četkar, jer ja sam imao ovdje i velikih četkara. I imate u Bečeju, bila je neka Tisa, Novi Bečej. Sad je to privatna firma, ogromna četkara, ne znam koliko ljudi radi. Oni, na primjer, odbiju tu kad je jedna četka. Ja ne odbijam ništa. Na primjer, taj posao moj ne može da propadne. Sad hoće on da prebaci mašine da bi uradio 2-3 četke. Neće, on radi samo velike serije. Da. Znači ima budućnosti. Pa ima budućnosti, ali kažem, eto, ti Kinezi, oni su dosta toga, evo, na primjer, brijeće četke, ja to više ne radim. Zato što oni rade, oni imaju takve neke materijale da ne možeš da provališ uopšte da li je to dlaka, da li je, ne znam, onda mi smo radili četke za frizere, za čišćenje, one frizerske porteše, to je radili od prirodne dlake, oni rade od veštačke koja je, to je kao pufna neka, mislim, to je prosto neverovatno, ali uzimaju frizeri M zbog cene, M zbog kvaliteta. Cipele, četki za cipele, pa niko više ne nosi cipele. Niko ne nosi kožne. Retko ko nosi kožne cipele i retko ko čisti cipele. I sad spominju da će se vratiti vojni rok, pa onda tu kao očekujem kao neku zaradicu, jer mi smo davno, dok je još bio vojni rok, pravili komplete glancerica, mazalica, blaterica i četka za odelo i sve to bilo
u jednoj kesici, a te kesice nam je nekad šila ona firma Nai, što sad radi trenerke i sportsku garderobu. I onda smo mi to prodavali kao vojni komplet. I tu po nekoj ceni koja je bila pristojna, gde smo mi imali zaradu, a i odgovaralo vojnicima. To bi bilo kao lepi poklon i tako. Pa sad ako bude to opet uvedeno, to možemo da očekujemo tu neki skok. Neku malu zaradu preko. Mada već smo svi matori i već nam je svima dosta i A dobro, pazite, to je vrlo lepa stvar što je smo ispričali. Nego se međusobno podržavamo, tako je. Da, gurate se. Da. I vrlo je lepa stvar što smo ispričali nešto što je gospodin krenuo 53. da radi i da je to, evo, koliko je to već sada godina jednog te istog biznisa. Da, s tim što je on stvarno... To je skoro 75 godina. Samo što je on stvarno bio majstorčina, što kažu, i što je u njegovoj radnji bilo 200 vrsta četaka, kod mene sad u radnji možda ima 50. Pa dobro, drugačije vreme bilo, drugačije bilo tržište, drugačije bilo način snabdevanja. Da, to je veliki problem sad naći materijal. Prvo, dosta materijala iz Kine dolazi, dosta materijala iz Ukrajine, to je sad sve stalo. Cene su se triplirale. Plastike, ta plastične četke što radim, to poliacetat, polipropilen, to je niz koji ne radi više. Mislim, to trenutno. I onda se snalazimo, onda jurimo tako, nešto iz Mađarske, nešto iz Nemačke, nešto vamo, nešto vamo, da to diže cenu, ljudi se bune, valjda će ovo da se nešto smiri, ne znam, vidjet ću. Dobro. Interesantan posao, vrlo redak, znači mi i na našem portalu imamo, ja mislim, samo vas kao četkarsku radnju i sada u podcastu imamo samo vas kao, tako da drago mi da ste podelili ovde neke stvari vezano za taj zanat, da zanat ima budućnost i da bi bilo lepo kad bi se neko zainteresovao da to malo pogura. Sad, da li može se obogati ili lepo da živi, ali sami ste rekli, mlađe generacije preko noći i glupo je bilo da imaju biznis koji se zove četkarska radnja nekako. Pa evo, ovo kumče moje, on je sin mog kuma, on je vlasnik te radnje, tog objekta. Da. A on meni otvoreno kaže, kume, ja ne mogu sebe da zamislim da otvorim oči i da dođem u ovu radnju i da uzmem da pravim četke. Pa dobro, pošteno. Zanima ga nešto drugo. Možda će neko čuti, možda će nekog zanimati, možda napravite neki dogovor s nekim ko će to da preuzme. Pa ne znam, teško da će to neko, možda neko jedno sa strane, inače iz Beograda je teško. I to je, ovde ljudi precenjuju sebe. Dođe odmah i kreće odmah od cifra 150.000 plata. Ne može, šta će ti meni dati za 150.000? Ja tebi primam i dajem, treba sledećih 2 godine da ti dajem 150.000 plus doprinosi da bi ti nešto tek naučio. Treba vremena, bez obzira što to izgleda glupo, bušenje, treba da se užiliš, treba malo da naučiš kako se to radi i treba da... Hoćete kažete da ljudi koji su mlađi sada traže posao malo lete? Da. Složio bi se s vama. Neće, 100.000 kako. Pa evo ja prolazim, tako šetam i onda prođem, vidim na trafikama 100.000 za puno radno vreme. A od čega žive onda ljudi kada ne moraju da rade? Pa verovatno od mame i od tate. A ja bih rekao da su tu vaše generacije dosta doprinele. Mislim, ljudi vaše generacije. Od mame i tate žive sigurno. Pa, možda. Ostao neki stančić. Jest. Od dede, troškovi, znači ne moram ništa i to je to. Pa moja generacija je najgore prošla. Mi smo to 62. godište i zahvatilo nas usmereno obrazovanje, zahvatilo nas vojska sa 18 godina, rat. Ma ne, korona, da ne pričamo dobro, dalje. Dosta ljudi to godište je od 62. do nekog 70. vrlo
turbulentne mladosti imalo i onda imalo je dosta drugara vaših godina koji su imali nevjerovatnu želju da njihovi deci poklone sve, da ne moraju tako da se muče. Pa nema, pazite, moja generacija, niko iz moje generacije nije dobio stan od firme. A generacije roditelja naših, svi su dobili stanove. Da. Došli su, ja ne kažem, nisam ja Beograđanin ovde rođen, pa sad kao ja sam ovde, ne znam, moj otac je iz jednog malog sela kod Kragujevca. Ali on je došao u Beograd i kupio stan. Ko sad može da kupi stan 60-70 kvadrata? Od svoje plate, u stvari, da uzme kredit i da... Pa kupuju se. Pa kupuju se, ne znam, dosta ljudi ima para u ovoj zemlji, ne znam na koji način, ali ovaj posao, kažem, može lepo da se živi, ali ne može da se postane milioner. Da. Može da se zaradi fino i da se fino živi. Da. Ali i mora da se radi. Kad ima posla, kad nema posla, sediš i eto. Čekate, da li će biti jedna... Evo sad već, kažemo, od 1. maja nema ništa, ja sam samo dežuran sam, što kažu, u radnji i sedim, onda čekaš mailove da će nešto stigne. I tako. Bar ste iskoristili vreme da dođete u podcast. Pa jeste da ste me zvali pre mesec dana, nije bilo teorije. Dobro. Baš nije bilo teorije. Hvala vam, Dragoslave, što ste bili gost našeg podcasta. Hvala što ste podelili te informacije sa nama i ovako malo smo debatovali, filozofirali o budućnosti i biznisa i svega. Eto, imali ste priliku da čujete jedan redak biznis, specifičan je način na koji je čovjek ušao u biznis. Postoji prostor, treba da postoji volja, a da li postoji volja da se ljudi bave tim poslovima, pokazat će na vreme.